Pa tako Dragan Đilas piše svašta na Twitteru, piše on i o marihuani, piše on i o uzgoju marihuane, a nekako već mesec dana nikako da odgovor i meni i javnosti Srbije šta je sa njegovim šurakom, gospodinom Dabovićem, koji je gospodin diler osuđen na 6 godina pravosnažno za trgovinu narkoticima, a uhapšen sa 2 ili 2,4 kg kokaina, nemojte me držati za reč. To je bilo u svim sredstvima javnog informisanja. Dakle, njegov šurak, njegov, možemo slobodno reći, najbliži rođak, njegove gospođe i njegov lični je diler narkotika. Taj gospodin je imao prijatelja kojima je navodno podmetnuo to, nije znao šta prevozi, a kažete mi da li je realno da u svoja kola stavite neke pakete ili neki paketa, da ne pitate prijatelja a šta to prevozi i da ne znate šta vozite za tog prijatelja. Znači, evidentno je da imamo posla sa kriminalcima, sa banditima, koji su lažovi bez presedana, a na sve to Dragan Đilas nikako da mi odgovori već mesec dana ko je prijatelj, tajanstveni prijatelj njegovog šuraka koji je sa njim rasturao drogu i prodavao drogu deci u Srbiji. Voleo bih da mi Dragan Đilas odgovori na ovo pitanje i ja ću insistirati na tome svakog dana i na svakoj narednoj sednici Narodne skupštine tokom ovog mandata. Insistirat ću na tim odgovorima jer to zanima javnost u Srbiji. Javnost u Srbiji ima pravo da zna i da je njegov šurak osuđen na 6 godina za trgovinu kokainom. Javnost u Srbiji ima pravo da zna da je Dragan Đilas sigurno upoznat sa tim ko je tajanstveni prijatelj njegovog šuraka i Dragan Đilas jeste kriminalac i nema moralno pravo da bilo koga proziva zašto je na ovoj ili onoj funkciji, jer njegov šurak rasturao drogu i u najblaže rečeno on ne bi smeo više da se bavi javnim poslom u Srbiji, niti moralno pravo ima, pa ako ništa, samo zbog toga. A plus, ako dodamo onih 619 miliona evra, ako dodamo one desetine miliona prijavljene imovine koju ima, onda smo sigurni da taj čovek ne da ne zaslužuje, nego ne bi smeo više da se bavi javnim poslom u Srbiji, već bi morao da odgovara za sva nedela koje je počinio i prema građanima Beograda i prema građanima Srbije. Dakle, Dragane, odgovori ko je tajanstveni prijatelj tvog šuraka i da li si spreman da se odrekneš svog šuraka da bi nastavio da se baviš javnim poslom. Ja nisam siguran, jer već mesec dana ćutiš i ne smeš da kažeš ko je tajanstveni prijatelj koji stoji iz trgovine kokainom, a blizak je sa tvojim šurakom. Siguran sam da ga znaš. Daćeš odgovor jednog dana, ali daćeš, sigurno. Veliki pozdrav.